vest da će vakcina protiv humanog papiloma virusa, odnosno HPV vakcina, od 2022. godine biti dostupna o trošku Republičkog fonda za neke kategorije, izazvala je veliko interesovanje. Ipak čini se da nije dovoljno razjašnjeno od čega sve ova vakcina štiti i ko može da je primi besplatno, a ko može u svakom slučaju. Zato smo mi ovde u Domu zdravlja, a naš sagovornik je načelnik službe za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja, dr. Dušan Simić. Doktore, dobrodošli u 15 minuta. Dobar dan. Bitna tema. Prvo da objasnimo šta je zapravo HPV vakcina, od čega štiti i zašto je važno da je primimo. Pre svega, mi imamo, da kažem, nekoliko mera prevencije protiv raka grlića materice. To su takozvane mere primarne i sekundarne prevencije. Svima nama su već dugi niz godina poznate sekundarne mere prevencije koje su stvari u okviru skrininga. I tu imamo dva tipa skrininga, takozvani oportuni skrining. Ja mislim da mi taj oportuni sprovodimo već od 68. godine, ako se ne varam. On podrazumeva da svaka žena koja dođe u dom zdravlja, u ovom slučaju, može da uradi papa test. Međutim, šta je problem kod oportunog skrininga? Jedan te isti broj žena dolazi na preglede, tako da mi nemamo taj neki veliki obuhvat populacije. A da biste faktički imali uspešan skrining, potrebno je da što veći broj žena određene dobne starosti bude urađen papa test. Tako da je pokrenut onaj organizovani skrining, nacionalni skrining, koji se odnosi na pozivanje žena, one dolaze i rade PAP test u okviru nacionalnog screeninga. On se izvodi od 25. do 65. godine života. Čini se da smo malo o tom screeningu već nekako naučili, a ovo je sada neki drugi nivo prevencije. Ono što je, da kažem, pomoć i što je u suštini možda i osnova jeste taj primarni screening, primarna prevencija. Primarna prevencija razume upravo vakcinaciju. Znači, vi se primarnom prevencijom borite da ne dođe do razvoja infekcije i bolesti. Govorimo o raku grlića materice, da razjasnimo. Mi znamo da rak grlića materice kao osnovni uzrok jeste infekcija, jedna dugoročna rezistentna infekcija visoko onkogenim tipovima humanog papiloma virusa, od kojih su najpoznatiji 16 i 18, ali ima i drugih, bitno pomenut ću kasnije kada govorimo o valentnosti vakcine. Znači, vi vakcinacijom štitite se od razvoja infekcije. Sada u koroni svima je poznato da vakcina nije 100% zaštita, ali zaštiti, recimo, od teških stanja bolesti, od smrtnosti i tako dalje. Isti takav način deluje i vakcina. To ne znači da ste u potpunosti zaštićeni od infekcije, ali sigurno neće se razviti perzistentna infekcija koja će dovesti do takozvanih kliničkih manifestacija bolesti. E sad, kasnije ćemo govoriti o zemljama koje već primenjuju ovu vakcinu i koje rezultate imaju nakon višegodišnje primene. Hajde prvo da vidimo ko može da primi vakcinu protiv raka grlića materice, znači nije namenjena samo da razjasnimo ženama i devojčicama, nego i za muškarce, i ko će je primati besplatno? Za sada je preporuka da to budu devojčice od 9. godine života do 19. Govorimo o kategoriji besplatnoj, o trošku fonda. Tako je. Dobro. Ono što je bitno, govori se o tome da će to biti predviđeno i za dečake. Navešću posle primjer koja zemlja po tom pitanju zaista, da kažem, ima najbolji rezultat upravo zbog vakcinacije dečaka i devojčica. Ono što je bitno, da će, koliko sam ja upoznat u razgovoru sa Institutom za javno zdravlje Srbije, Milan Jovanović Batut, da će verovatno negde u januaru ili februaru biti raspisan tender i da se vidi koje će se farmaceutske kompanije koje se bave proizvodnjom ove vakcine javiti na taj tender i u zavisnosti od toga šta će država odlučiti kog proizvođača će preuzeti. I kako se zove, i jako bitno, koliko valentnu vakcinu. Jer postoje, takozvane, kako su se pojavljivale vakcine. Prvo su bile dvovalentne, pa četvrovalentne, pa peto, pa smo bitno, došli. Da, to je jako bitno da nam sada kažete, pa da znamo kad oni odluče da li da ih hvatamo za reč, da koje bi trebalo da uzmu. Pa za sada je, da kažem, kod nas po preporuci bila ta četvrovalentna. Ona pokriva 6-11, to su neonkogeni, ali su najčešći izazivači genitalnih bradavica kondiloma. I 16 i 18. A znači, doktore, znači, ova vakcina nije samo protiv raka grlića materice, nego je i tako protiv kondiloma. To je onako malo šira. Tako je. Međutim, 16 i 18 jesu na svetskom nivou najčešći uzročnici raka grlića materice. Odnosno, oni su nekih možda 80-90% svih karcinoma grlića materice nađeni ti tipovi.
Međutim, ono što je zanimljivo, moj profesor, mentor, profesor Raša Živadinović, je radio jedno ispitivanje gde je potvrdio jednu već studiju, ako se ne varam, koju su radili Bugari, da u našem podelju mi smo više, da kažem, taj neki, ako se ne varam, afrički tip, kako ga nazivaju, znači da veći broj u karcinomima i tim težim displazijama, veći broj tipova nisu bili 16 i 18, nego, ako se ne varam, 33, 56, 45 i tako dalje. Znači, po tim nekim istraživanjima za naše podneblje, koju bi vakcinu bila najbolje? Devetovalentnu. Devetovalentnu, znači ona je, to je, da kažem, i najsavremenija vakcina. Najširi tip pokriva. Najširi tip, ona pokriva faktički i 6, 11, i 16, i 18, i 33, i 45 i tako dalje. E sad, dok mi čekamo da to dođe preko fonda, to je, znači, očekujemo negde polovinom 2022. godine, vakcina se već može kupiti, ukoliko neko hoće, može da je primi, je li tako? Tako, za nekoliko godina to je na našoj listi vakcinacije preporučena vakcina. Pa je li preporučujete ženama? Apsolutno da, apsolutno da. Šta to znači preporučena vakcina? Znači, vi ne možete dobiti o trošku fonda, ali možete kupiti vakcinu u apoteci. Znači, koje su registrovane faktički, ja zaista, ako se ne varam, mislim da može da se kupi i devetovalentna vakcina. Sa njom se javljate. Kod nas se vakcinacija vrši u našoj službi pedijatrije Doma zdravlja, gde je služba vakcinacije. Govorimo ako su u pitanju devojčice, ako su u pitanju starije žene. Dečaci, apsolutno, mogu da se jave, ako su u pitanju dečaci, direktno na pedijatriji. A ako su u pitanju, da kažem, starija kategorija populacije, potpuno sve jedno. Mi nemamo ovde na našem odeljenju posebnu službu koja se bavi vakcinacijom. Onda na opštu. Vakcinacijom se bavi, da, ili će biti na, njih šaljem, ili na opštu, ili na pedijatriju. Imamo odličnu saradnju sa šefom pedijatrije koji se bavi šefom vakcinacije, doktorom Predragom Miljkovićem, tako da uglavnom kada nam dođu konsultacije, mi pravimo tu neku zajedničku konsultaciju i preporuku. Znate, dođu nam, na primjer, žene sa 20 godina i tako, ili devojke sa 16 godina koje su već seksualno aktivne. Znate, u tom slučaju pitamo šta, može se vršiti tipizacija, znači da se odradi tipiziranje na visokoonkogene tipove u higijenskom zavodu na uputu, ukoliko je ona HPV negativna, svakako da može da se vakciniše. Što to znači da se radi tipizacija? Uzima se jedan poseban bris sa grlića materice gde se određuje da li prisustvo humanog papilomavirusa već postoji na grliću. Ali to, znate kako, to je ista priča. Znači, recimo, ako je kod te osobe otkriven tip 33, dobro, a ona je kupila devetovalentnu vakcinu, svakako da se može vakcinisati. Da, da, da. To znači nema... da ste možda u nekom periodu preležali kao sada, kako ne, ne, znači, humanog papilomavirusa dobija isključivo seksualni kontakt. Ne mora da bude potpuno seksualni kontakt. Dobro. Znači, kako Amerikanci kažu, dovoljno je skin to skin varijanta, dobro, znači dodirivanje kože u genitalnoj regiji može da bude način prenosa, pogotovo, da kažem, ovih niskoonkogenih 6 i 11, znači pojave kondilome i slične stvari. Tako da, faktički mi ne možemo znati kada je ona HPV pozitivna, kako mi kažemo, ne možemo znati od kog partnera je. Inkubacija nama ni dan danas nije potpuno jasna. Kada kažem nama, mislim na struku, ovo, mislim na svetsku struku, znači koliko dugo može biti prisutan. Jedna jako bitna stvar. Osnovna razlika između tih niskoonkogenih i visokoonkogenih je upravo u perzistenciji virusa. Zašto su visokoonkogeni? Zato što pokazuju veću tendenciju perzistentne infekcije. Znači, menjanjem seksualnih partnera u toku života, pogotovo to se odnosi pre svega na mlade, znači, vi dolazite veći broj puta u, kako se zove, kontakt sa humanim papilomavirusom. Da. On uđe i izađe iz organizma, ne napravi ništa. Znači, možemo ga dokazati samo testovima. Da, da, da. Da se vratimo sada na vakcine, ono što je primarna tema naše emisije, o trošku fonda biće od 9. do 19. godine za dečake i devojčice, u zavisnosti od toga za kog se proizvođača bude odlučio fond nakon tendera, ali do koje godine može da se primi? Generalno nema ograničenja. Mislim, nema ograničenja s tim što, naravno, to država neće finansirati. Znači, na svoju ruku svako može da primi. Ali do koje godine ima neke svrhe i postoji neka ograničenja, recimo do 45. do 50. Ne postoji ništa u stručnoj literaturi što vas ograničava. Svakako, znači, sa godinama smanjuje se stopa incidenci raka grlića materice. Znači, žena, zašto mi prestajemo sa screeningom posle 65. godine? Zato što je izuzetno mali broj žena u toj kategoriji može da ima rak grlića materice. Ali ne smemo da zaboravimo da humani papilomavirus može izazivati promene na drugim lokacijama. Da. Znači, dečaci se ne vakcinišu samo, recimo, zbog raka penisa. Mi znamo i danas je dokazano da humani papilomavirus je izazivač raka anusa, bukalne sluzokože, znači obraza,
jezika, larinksa, čak neke studije govore upravo da jedan tip tih planova celularnih karcinoma pluća također može biti uzrokovan ili makar da jedan od tih nekih kofaktora bude humani papiloma virus. Zašto je dobro da se vakcinišu ljudi? Šta kažu istraživanja? Zemlje postoje koje već godinama primenjuju ove vakcine. Ja ću samo navesti primjer Australije, koja je među prvima krenula da radi dvojnu vakcinaciju. Znači i dečaka i devojčica, oni su praktično iskorenili rak grlića materice. Kada su krenuli sa vakcinacijom? Pa ne mogu da važno kažem tačnu informaciju, ali mislim da više od 10-15 godina. Iskorenili su rak. Kod nas je rak grlića materice jedan od glavnih uzročnika. Jeste. Ali ne smemo da zaboravimo na jednu stvar. Vakcinacija ne znači da ćemo prestati sa skriningom. Upravo zbog toga. Znači, ukoliko država stane, mislim, moramo biti realni, nije ista cena vakcine koja je četvorovalentna i vakcine koja je devetovalentna. Tako da ja lično ne očekujem da će država stati i uzeti i kupiti vakcinu koja je devetovalentna. I to uglavnom znam da rade jako, jako bogate zemlje. Australija da li koristi devetovalentna? Ja mislim da da. Faktički ta devetovalentna se relativno skoro pojavila, možda pre par godina. Dok je bila sedmovalentna, oni su vakcinisali sedmovalentnom. Kad se pojavila devetovalentna, oni su krenuli sa devetovalentnom. Znači, samo da objasnim još jednom gledaocima i čitaocima, valentnost vakcine znači na koliki spektar virusa tako, pokriva. Tako, podtipova, znači koja pokriva. Virusa, tako, ovo što sam govorio, 16, 18, 33, 45 i tako dalje. Ali svakako koji god tip da se pojavi, kako se zove valentne vakcine, treba se vakcinisati. I jako je bitno nastaviti sa screeningom. Znači, ako se krene sa vakcinacijom od 9. godine, recimo, ili nebitno, ako je devojčica ima 13 godina, evo ja ću navesti primjer svog rođenog deteta koji ima 10 godina, ja ću se čekati da vidim šta će država odlučiti sledeće godine i ja ću vakcinisati prvo ćerku, a nakon toga i sina kada bude dobio toliki broj godina koji omogućava vakcinaciju. Ali svakako, od 25. godine života treba krenuti sa screeningom. Što se tiče doza, to je ono što smo naučili oko svih ovih vakcina. To će sve zavisiti od toga, od proizvođača i od svega, tako da ne mogu ne sad da, tome da pričamo. Kažem kako. Sigurno, sigurno nije u jednoj dozi, da li će biti u dve ili tri, vidjet ćemo u zavisnosti od proizvođača. Ne bih da prejudiciram previše. Da li očekujete interesovanje? Da, da, očekujem, ali isto tako očekujem jednu dobru kampanju. S obzirom da je država, da kažem, mi smo na neki način, eto to mogu sa ponosom da kažem, da smo mi od strane ministra pohvaljeni kao služba ustanovi, faktički ustanova koja je de facto kada je krenulo sa organizovanim screeningom i formiranjem citološke laboratorije po svim standardima evropskim, jedina kuća koja to zaista izvodi na taj način. Mi pokrivamo 4 okruga, čak i u pandemiji mi smo sprovodili organizovani screening i sva ta 4 okruga iz njihovih domova zdravlja su nam dolazile pločice, kako mi to kažemo, PAP testovi, gde smo napravili dobru kampanju, tako da očekujem da i sada kada krene, uz pomoć vas, medija, ta kampanja bude možda još bolja da bismo pomogli našim mlađim naraštajima da kasnije screening, kada se već, ja se nadam, uhoda do tog perioda dok oni stignu do screeninga, to zaista bude jedna rutina kao u Australiji, pa da im jednog dana budemo u Australiji. Nadamo se. I samo još jedna informacija. Kao što smo imali vest da će fond pokrivati ovu vakcinu, očekujemo da će tako da dobijemo i da kreće primjena ove odluke i koji će onda biti korak što se tiče i odraslih, ali što se tiče dece. Da li recimo neko ukoliko ima devojčicu, dečaka od 9, 10, 11 godina dolazi kod vas ili će dobijati uput od pedijatra? To još uvijek ne znamo, iskreno ne budem. Verovatno ćemo se potruditi da bude najefikasniji mogući način, a to je da bude kako odluče pacijenti. Znači, da li se ona javila ginekologu ili se javila pedijatru, potpuno je sve jedno. Mi ćemo verovatno, bar ja, za ovu ustanovu što mogu da kažem, ako nam daju odrešene ruke u smislu načina organizacije, lično ću ja pozvati šefa službe za vakcinaciju, da sednemo, da napravimo jedan, da kažem, način da to bude brzo i efikasno. Da faktički možemo sprovoditi vakcinaciju na taj način da pacijent, ono što se ja trudim ovde da već godinama uvedem, jedan dolazak i završavamo posao. Da smanjimo. Mislim, to je nešto što ljudi ne shvataju, mislim, shvataju. Pomaže pacijentu koliko i lekaru. I meni je mnogo lakše ako pacijenta vidim jednom. Šta to znači? Došao je, zakazao je, ja sam odradio sve moguće procedure, sve ostalo, pogotovo sad nam korona pomaže oko tih online stvari, možemo i online da završimo. Rezultate možete poslati e-mailom, ukoliko nešto nije kako treba, onda je tu konsultacija. Upravo to.
Mislim da smo rekli sve stvari koje su bitne. Evo još jedna samo informacija, da li bi možda trebalo još neka vakcina da se nađe o trošku fonda ili da se građani odluče da je prime, što se tiče aspekta ginekologije? Što se tiče ginekologije, ne. Ne postoji ni jedan, da kažem, okvir u kome možemo delovati bilo kakvom vakcinacijom u ginekologiji da bismo sprečili neke bolesti. Jer mi znamo da karcinomi, pa čak i grlića materice, ja moram da se ograničim na jednu stvar, 85-90% svih karcinoma grlića materice potiče od skvamoznog epitela, ali nažalost jedan mali procenat potiče i od endocervikalnog epitela. Taj endocerviks, to je onaj kanal grlića materice, dugo se smatralo da možda tip 18 ima nekog efekta, međutim najnovije istraživanje pokazuju da se on ponaša više kao karcinom sluzokože tela materice i da nije HPV zavistan. Mnogi će verovatno da se zapitaju da li je to i genetski predispozicija, da li ovo smanjuje i mogućnost, recimo ukoliko neko ima u svojoj porodičnoj istoriji. Generalno nigde nije dokazana ta neka predispozicija osim za jajnik u ginekologiji. Znači, kod jajnika imate tu i kod dojke, naravno. Tu da kažem, porodičnu predispoziciju. Pogotovo kod dojke, to je već poznato preko onih brca 1, brca 2 gena. Za debelo crevo i za jajnike, on je Lynch 1, već kako beše se zovu. I ja sam zaboravio isto da vam kažem. Ali ono što je bitno jeste da za grlić materice nije dokazana genetska predispozicija. Pogotovo za skvamozni epitel, s obzirom da je, faktički možemo da kažemo, preneseno rečeno, da je to seksualno prenosiva bolest. Jer faktički seksualnim putem dobijate humani papiloma virus. Ne prenosi se on jedino tako, da se razumemo. Ali taj način drugi prenosa, to je uglavnom ono sa majke na bebu, dokazani u plodovoj vodi, tako da je. Ali svakako ne može se preneti ako sedite na bazenu, na mokrom peškiru na kome neko sedao ili korišim javnih toaleta. Taj način prenošenja nije moguće. Zato kažemo da u tom nekom reproduktivnom periodu seksualna aktivnost je ta koja faktički dovodi do infekcije sa humanim papilomom. Što se malo starije populacije tiče, ova vakcina ne utiče na odlaganje reprodukcije? Ne. Apsolutno nisu se pojavile nikakve preporuke po pitanju toga. Mi svakako uvek, kada neko planira trudnoću ili planira recimo postupke van telesne oplodnje i slično, ako je bilo kakvoj vakcinaciji, pa makar to bilo protiv hepatitis B ili gripa, ne savjetujemo planiranje takvih postupaka do 3 meseca od vakcinacije. Ne savjetujemo. Ali to ne znači da će to imati efekta na plod. Mislim, evo sad se menjaju kriterijumi i za COVID vakcinaciju, pa sad više nema preporuka. Recimo, ako je neko vakcinisan, pa da čeka sad prvi trimestar da prođe da bi se revakcinisao. Ne, može i u prvom trimestru. Sad baš na zadnjem sastanku akušerske sekcije Srpskog lekarskog društva smo baš puno pričali o tome. Tako da se stavovi menjaju. Generalno, medicina vam ništa nije 100%, to i sami znate. Znači, ja se često šalim, recimo, kada radim ultrazvučnu diagnostiku u trudnoći na pitanje jer je sve u redu. Često i citiram profesora jednog mog, pa kažem, bit će sve u redu kada dete napuni 3 godine, tad ćemo sigurno da znamo da li je sve u redu. Mi sve što činimo u medicini, činimo da pogledamo, da vidimo što veći aspekt nečega šta gledamo. Ali generalno ne postoji ni jedna metoda u medicini sa kojom ćete vi nešto 100% garantovati. Doktore, hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Hvala vam. Gledali ste 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.